Dobro vam dan, poštovani gledaoci. Dobrodošli na još jedno druženje u okviru emisije Boje grada. Od danas svi punoletni građani Srbije sa važećom ličnom kartom i prebivalištem u Srbiji moći će da se prijave za pomoć od 100 evra preko sajta Uprave za trezor, rekao je ministar finansija Siniša Mali za RTS. Siniša Mali je naveo da građani mogu da se prijave putem sajta idp.trezor.gov.rs. U petak će početi sa radom i call centar i tada će u medijima biti objavljeni brojevi telefona na koje će građani moći da se prijave. Od danas je moguće podneti i prijave građana za korišćenje vaučera za godišnji odmor u Srbiji. Prijave se podnose na šalterima javnog preduzeća Pošta Srbije u celoj zemlji, a građanima Srbije na raspolaganju 400.000 novih vaučera koje mogu da iskoriste do 20. novembra ove godine. Tema našeg današnjeg druženja jeste i sezona protivgradne zaštite u Srbiji. Da li je dočekana spremno, ima li dovoljno protivgradnih raketa za odbranu od gradonosnih oblaka i koliko su pirotski strelci raspoloženi za jedan od težih poslova u zaštiti parcela, za PIK kanal govore Zoran Babić, načelnik Centra za odbranu od grada Republičkog hidrometeorološkog zavoda Srbije i Dragan Ćirić, strelac iz Velikog Jovanovca. Podelit ćemo sa vama i najnovije informacije o završetku školske godine, kako će biti organizovane mala i velika matura, koliko će prvaka u Pirotu biti upisano i da li se poštuju preventivne mere u objektima pirotskih vrtića. Pitali smo Dušana Spasića, prosvetnog inspektora. Ugostit ćemo i Veroljuba Mihajlovića, sekretara opšteg udruženja preduzetnika Pirot i naravno podeliti sa vama i one najvažnije servisne informacije. To što mala privreda nije radila mjesec i više od mjesec dana tokom pandemije, tačnije tokom proglašenja vanrednog stanja u Srbiji zbog pandemije koronavirusa, definitivno će se odraziti na poslovanje malih privrednika. Kako će udruženje pokušati da pomogne da se ta kriza prevaziđe i da se ublaži? Nešto više će nam reći naš današnji gost, a to je Veroljub Mihajlović, sekretar opšteg udruženja preduzetnika Pirot. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, dobro se našli. Pa evo, neke mere su već, da kažemo, preduzete što se tiče tog prevazilaženja problema i prevazilaženja te krize zbog pre svega slabog poslovanja malih privrednika, i jedna od odluka koju je upravni odbor vašeg udruženja doneo jeste da se ove članarine, jel tako, vrate malim privrednicima. Pa u pravu ste, mi smo imali dosta zahteva preduzetnika koji su došli u nezavidnu situaciju, pre svega u vođenju vanrednog stanja i zbog ovog virusa koji nas je, da ne kažem, okupirao. Prekinuta je i proizvodnja i rad i tako dalje, i došlo su u situaciju da mnogi nisu mogli da priređuju, nisu mogli da stvaraju, i mnogi su se žalili kod nas tražići da im pomognemo kako i na koji način da prevaziđemo ove teškoće. Mi smo mnogo puta razgovarali u predstavnicima preduzetnika, znači parlamentu preduzetnika u Beogradu, tražeći rešenje na osnovu zahteva preduzetnika iz Pirota i cele Srbije da nam se pomogne, što je uslišilo. To nam se uslišilo i samim tim, evo, dobili smo, kao što vidite, prvu sada tranšu od moguće tri za lične dohotke, to je minimalac, da bi se prevazišao problem koji postoji. Mi kao udruženje smo u januar i februar meseca radili izuzetno aktivno, pripremali smo preduzetnike za sajam peglane kobajce, i u okviru sajma smo imali pre svega dolazak delegacija Novosadskog sajma, koja je imala zaduženje da obiđe sve buduće izlagače, njih je 16 iz Pirota, pripremili smo sve, dogovorili, međutim ova pandemija i vanredne mere su nas ukočile. Morali smo da se odreknemo, da ne kažem uslovno, kao što rekoste, i članarine
iz jednog drugog razloga, da se pomogne koliko toliko, sa obrazloženjem iz sastava preduzetnika parlamenta, da će oni uticati sa time da se lokalna samouprava obavežu da pomognu udruženjima preduzetnika da bi se platile one osnovne stvari, telefon, struja, ne znam, internet, hartija, to su minimalne stvari da bi se preživelo, dok ne dođe vreme da preduzetnici mogu da stvaraju i da uplaćaju članarinu. Mi smo do sad to učinili, nemamo nikakve prihode, sve to iz džepa maltene dajemo, pa sad dok će da bude, to ćemo da vidimo. Što se tiče poljoprivrednog sajma, prema poslednjim najavama, sajam će ipak biti održan najverovatnije krajem godine. Tako da sve one aktivnosti koje ste vi pripremali, zapravo koje se zasnivaju na pripremi za učešće pirotskih preduzetnika i na ovom sajmu, pretpostavljam da će biti nastavljene i u narednom periodu. Ja se nadam, takav je i dogovor. Mi smo u kontaktu, kažem, svakodnevno sa direktoratom poljoprivrednog sajma. Oni su, mi smo se u stvari pripremili kao i svake godine za tu manifestaciju, čekamo da vidimo kad će da se okonča ova, da ne kažem, pošast što se tiče korone, da bi se i iselila bolnica sa Novosadskog sajma, da bi mogli ljudi iz direktorata sajma da preduzimaju određene mere i da planiraju dalje aktivnosti. I sve je to po znakom pitanja kad će da se završi ova korona, šta će biti u jeseni, odnosno septembra, oktobra meseca, da li će se vratiti ova pošast, pa ćemo da vidimo, ali bismo spremni, mi se pripremamo, pripremaju se i naši preduzetnici, jer im je mnogo značajno da svoje kapacitete i proizvode, odnosno koje imaju, plasiraju dalje, a to je najbolji način preko sajma. Šta kažu preduzetnici, privatnici, s obzirom da ste i član ugovorne okružne privredne komore Pirot? Kako se ova pandemija odrazila pre svega na bilans poslovanja? Koliko će to biti negativno po pirotske preduzetnike? Pa slušajte, ja mislim da je ovih dva meseca i evo treći mesec situacija veoma ozbiljna, da budemo najjasno. Ništa više neće biti isto kao što je bilo ranije. A to šta će biti dalje, to ne znamo ni mi sami, kao što ne znaju ni privrednici u zemlji, a da ne govorimo o Evropi i svetu. Menjaće se mnoge stvari, a onda ćemo morati da se uklapamo, da vidimo gde smo i šta ćemo da radimo. Mnogi preduzetnici će verovatno zbog takvog stanja morati da gase svoje delatnosti, da se okreću ka novim nekakvim vidovima privređivanja da bi se preživelo. Da, vlasnici strahuju za opstanak svog preduzeća, zaposleni za ostanak na radnom mestu? Baš tako. Veliki broj ljudi bi bio sada već otpušten da država nije preduzela mere da se pre svega ograniči mogućnost otpuštanja, da bi mogli da ostvare sredstva za garantovano ličnog dohotka. Ali kad sve ovo prođe i prođe ove mere koje države preduzele, bit će dosta toga kritičnog, što je veliki problem. Imamo veliki broj mladih ljudi koji su završili fakultete, koji ne rade nigde, gde ćemo sa njima, šta ćemo sa njima. Država će morati da preduzne određene administrativne mere, ozbiljne, da ove ljude uposli, uključi pre svega, pa čak u nekim poslovima koji možda u ovom trenutku ne donose neke velike prihode, ali je bitno da se uposle mladi ljudi, da imaju parče hleba, da imaju budućnost, da mogu sutra da zasnivaju porodicu, da stvaraju budućnost, što je osnova svakog društva. Nadam se da ćemo i mi imati priliku da našu decu pre svega na jedan način tako i uposlimo i tako dalje. Mi smo ovde, kao što malo pre rekao smo, Stara planina je, da ne kažem, uspavana lepotica. Naša budućnost je turizam. Ali turizam, ozbiljan turizam koji može da sam se postakne putem države. Inače ovako, pojedinačno, ništa posebno. Mislim da tu ima mogućnosti, gledate i sami, da najgrana koja je u ovoj pandemiji najviše trpi u stvari jeste turizam, ugostiteljstvo, pre svega, sem
male trgovine hranom i eventualno građevinarstvo, sve ostalo stalo. Nadam se da će se to promeniti, da će se naći sredstva, da se oživi pre svega Stara planina i stočarstvo posebno, da bi ovaj kraj mogao da živi. Da, bit će ovo svojevrstan test s obzirom da ove godine većina nas neće van granica naše zemlje, pa je to prilika i apel da pozovemo i Piroćance da dobiđu pre svega svoj kraj. Ima dosta toga da se i vidi i ovaj, da se u tome uživa. Pa ja da vam kažem, mi ranije kada smo učestvovali na sajmovima i u Beogradu i u Novom Sadu, mi smo imali veliki broj gostiju naših Piroćanaca koji žive u okolini Beograda, tu Pančevo i tako dalje, gde su veliki broj ljudi se iselilo iz ovih krajeva. Njihovi očevi, dedovi se iselili, ali su izrazili izuzetnu želju da dođu ovde, barem da provedu godišnji odmor, da vide gde su im, gde im je potomstvo bilo, gde su im dedovi živeli, šta su imali i tako dalje. Mnogo što šta je ovde ostalo od tih ljudi koje nije prodato, već tako je uproloženo imanje u nekim izuzetno zanimljivim sredinama pre svega, gde bi oni mogli pre svega da naprave neku vikendicu, neke mogućnosti za razvoj turizma i tako dalje. Želi su mnogo da dođu da vide odakle su ponekli. Da, pa mogu bi ovogodišnji slogan da bude letujte kod svoje kuće. Baš tako. Hvala vam najlepše na ovom gostovanju, naravno puno uspeha u daljem radu, pretpostavljam da će aktivnosti biti usmerene pre svega na ovaj prevazilaženju ove krize. Nadamo se da ćemo to da razrešimo, nadamo se i pomoći naše ugovorne privredne komore koja će, nadam se, pomoći udruženju preduzetnika da se ovo stanje barem prevaziđe i da nastavimo onakvim koracima kao što smo imali ranije. Svako dobro. Hvala. Na osnovu zakona o jedinstvenom biračkom spisku i uputstva za sprovođenje ovog zakona, Gradska uprava Pirot povodom raspisanih izbora za izbor odbornika Skupštine grada i izbora za narodne poslanike Narodne skupštine nastavlja izlaganje na uvid deo jedinstvenog biračkog spiska za područje grada Pirota. Deo jedinstvenog biračkog spiska izložen je u sedištu Gradske uprave Pirot, ulici Srpskih vladara, sprat 3, kancelarija broj 53. Uvid u deo jedinstvenog biračkog spiska građani mogu da obave putem računarske opreme, unošenjem jedinstvenog matičnog broja građana u cilju provere da li je građanin upisan u birački spisak i da li su upisani podaci tačni. Zahtevi za promene u delu jedinstvenog spiska građani sa prebivalištem na teritoriji grada Pirota mogu podneti gradskoj upravi u vremenu od 7 do 15 sati svakog radnog dana najkasnije do zaključenja biračkog spiska, odnosno 5. juna. U zahteve se prilažu ovlašćenje i potrebni dokazi, a građani mogu od raspisivanja izbora za narodne poslanike Narodne skupštine do najkasnije 5 dana pre dana zaključenja biračkog spiska 30. maja podneti zahtev da se u birački spisak upiše podatak da će na predstojećim izborima izglasati po mestu boravišta na teritoriji grada. U postupku uvršenja uvida u birački spisak, lice ovlašćeno za ažuriranje biračkog spiska, lice za pružanje tehničke podrške gradske uprave i ovlašćeno lice podnosioca izborne liste dužni su da postupaju u skladu sa zakonom kojim se uređuje zaštita podataka o ličnosti. Uvid u jedinstveni birački spisak može se izvršiti i elektronskim putem na zvaničnoj internet stranici Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave. A sa obezbeđenih 18.000 raketa, protivgradna zaštita Srbije najspremnije je u poslednjih 10 godina počela sezonu odbrane od grada. Strelaca, međutim, nedostaje na istoku i jugoistoku zemlje, dok je zapadna Srbija još od prošle godine obezbeđena automatskom protivgradnom zaštitom. O tome, ali i aktivnostima radarskih centara ovoga prepodneva, razgovarali smo sa Zoranom Babićem, načelnikom Centra za odbranu od grada Hidrometeorološkog zavoda Srbije. Da li je sezona protivgradne zaštite dočekana spremno u Srbiji? Apsolutno da, mi smo uspeli pored
da kažem, vanrednog stanja, mi smo uspeli da oformimo kompletan sistem sa 15. aprilom, tako da smo potpuno spremno krenuli 15.00 i radimo normalno naš posao. Treba da kažem, stvarno da istaknem to, da to ne bismo mogli da uradimo, da nas smo imali veliko razumevanje od strane i Ministarstva unutrašnjih poslova, koje je obezbedilo dozvole za rad našim ljudima. Mi smo permanentna služba, radimo 24 sata takođe, i dozvole strelcima imamo dok je trajalo vanredno stanje. Mogli su normalno da izađu na svoje stanice, da je to bilo potrebno, tako da mogu da kažem da smo kompletirali sistem sa 15. aprilom i normalno krenuli sa radom. Eto, neuobičajeno, ove godine je počela sezona protivgradne zaštite istog dana kada je i proglašeno vanredno stanje. Slučajno se to pogodilo. Inače, mi svake godine, već poslednji 54 godine, počinjemo 15. aprila 00, tako da i ove godine je taj datum i to vreme, kako je i predviđeno, sistem je počeo da radi. Bilo je ranije godina problema oko obezbeđenja dovoljnih količina protivgradnih raketa. Kakva je situacija ove 2020. Jeste, da vam kažem, bilo je. I mi u poslednjih nekoliko godina, uz stvarno veliku pomoć Vlade Republike Srbije, dobijanjem dovoljnih sredstava, mi smo uspeli da stanemo na noge i da napravimo i metodološki optimum u ovom trenutku. Mi smo prosečno na teritoriji Republike Srbije, znači u proseku svaka stanica je snabdevena sa 12 raketa. Broj tačnih raketa po svakoj stanici zavisi od ugroženosti teritorije, ali obezbeđen je taj optimum 12 raketa. Pored toga, mi imamo i jednu magacinsku zalihu za popunjavanje utrošenih količina u prvim mesecima dejstva. Zaokruženo, imamo trenutno 18.000 raketa, što je u ovom trenutku u odnosu na sve prethodne godine stvarno nešto što nas ohrabruje, da ćemo sa takvom politikom, finansijskom i podrškom sistemu imati podršku i nadalje. Operativni centar Srbije čini mreža od 13 radarskih centara i 1650 aktivnih protivgradnih stanica. Ono što je, međutim, bar u našem pirotskom kraju očigledno, jeste da ovaj broj protivgradnih stanica iz godine u godinu opada, nažalost. Jeste, apsolutno jeste. Mi imamo određenih problema upravo na teritoriji kompletne, nije samo u pitanju Pirot, taj istočni deo Srbije, gore da počnemo od Negotina, Zaječara, pa dole Pirot, Babušnica, Bela Palanka, pa i dole imamo i na samom dole krajnjem jugoistoku. Znači, ti delovi teritorije prema, da kažem, bugarskoj granici, imamo i određeni broj stanica koje su prestale i prestaju sa radom zato što su ta sela iz kojih su bili strelci su napuštena, više nikoga ne možemo ni da angažujemo, a plus imamo i jednu, da kažem, nezainteresovanost ljudi da rade taj posao. Tako da i na teritoriji Pirota, kao još sam pomenuo, ove opštine, mi imamo problem sa aktiviranjem potrebnog broja stanica. Mi smo opet ove godine poslali svim gradonačelnicima, predsjednicima opština, poslali smo pismo, poslali smo molbu da nam pomognu, da preko mesnih zajednica nam se obezbede ljudi. Mi pokušavamo da u skladu sa zakonom članom 9, gde je predviđeno da nam praktično lokalne samouprave pruže određenu pomoć upravo na tim poslovima, pokušavamo na svaki način da dobijemo ljude, dobijemo strelce, i čim bi to bilo, mi bismo istog dana, verujte, te stanice pustili u rad i opremili sa protivnim raketama. Da, jedan od razloga jeste i finansijske prirode, da tako kažem, s obzirom na malu nadoknadu, novčanu nadoknadu koje strelci dobijaju. Da, jeste, ali ta nadoknada je ista na čitavoj teritoriji Republike Srbije. I na toj teritoriji je ista nadoknada od strane Republike za sve strelce, prema tome, ali zato, na primjer, nemamo nikakve probleme na toj teritoriji koji pokriva radarski centar Niš, na primjer, nemamo problema u Merošini, nemamo problema u Knjaževcu, da ne licitiram dalje, tu nam rade sve stanice. Hoću da kažem da tamo gde imamo podršku od lokalne samouprave, stvarno nemamo nikakvih problema oko funkcionisanja mreža vazbenih stanica. Spas za ovaj problem moglo bi da se pronađe u instaliranju automatske protivgradne stanice. Takav slučaj već imamo u centralnoj Srbiji, pa da li je možda planirano evo i za jug, jugoistok? Jeste, apsolutno da. Međutim, mi imamo jedan operativni projekat i podršku Ministarstva poljoprivrede da taj posao automatizacije radimo u narednih 5 godina. Mi smo završili kompletno radarski centar Valjevo, gde je ove godine u funkciji potpuno automatizovan sistem bez strelaca. U ovoj godini, na osnovu urađenih predprojekata,
planirano je da se uradi kompletan centar na Fruškoj gori sa nekih 118 stanica, zatim Vranarski centar Bukulja sa nekih 104 stanice, potpuno je pripremljeno i teritorija Užica, zatim priprema se teritorija Samoša Bajše. Mi smo doneli odluku da praktično krenemo od zapada pa prema istoku i prema jugu Srbije, zato što je taj zapadni deo Srbije i centralni posebno deo Šumadije su i sa izuzetno velikim čestinama gradonosne oblačnosti, koja ta čestina je znatno manja na samom istoku Srbije. Zato smo je doleli takav projekat da krenemo tamo gde je i najopasnije, gde se najviše radi, tako da u narednih 5 godina po zacrtanom projektu mi bismo trebali da dovršimo taj posao automatizacije na čitavoj teritoriji Republike Srbije. Za sada nismo imali potrebe da protivgradni strelci dejstvuju, pa eto, moja neka želja i poruka evo danas vama da tako ostane i do kraja ove sezone, ali treba očekivati u pa, maju. Pa sigurno neće ostati do kraja sezone, to je nemoguće, bukvalno mi smo takva teritorija gde mi godišnje registrujemo prosečno nekih stotinak dana u proseku kada imamo grbljevinske procese na teritoriji Republike Srbije. Znači to je neka standardna prosečna vrednost koja osciluje možda od 80 do 120 dana, ali takvo je područje ovog Balkana je upravo podložno tim kvalitetnim procesima. Istovremeno negde prosečno godišnje dejstujemo oko 50-ak dana, plus minus koji dan, da ne govorim baš tačne podatke, tako da prosto je nemoguće da ta vaša želja bude ostvarena pa da strelci ne rade svoj posao. Radit ćemo sigurno, radit će strelci svoj posao. Drugo, ovi koji rade, trenutno strelci koji su aktivirani, koji su potpisali ugovore, oni će raditi mnogo više da bi pokrili one delove i one stanice koje ne rade. Znači mi smo raspodelili takve rakete da one stanice, da ćemo na svaki način se truditi da i one delove teritorije da nemamo dovoljno lansirnih stanica se pokriju dejstvom okolnih sa više raketa. Tako da probat ćemo, ali i dalje ostaje, kad sam već u programu, jedan mali apel stvarno lokalnim samoupravama da nam pruže pomoć bar u tome da pokušaju preko mesnih zajednica da nam obezbede adekvatne strelce kako bismo sve ono što može da bude formirano i formirali. Uspostavljanje automatske protivgradne zaštite bio bi spas i za odbranu Pirotskog polja, koje je ove sezone uskraćeno za još jednu aktivnu protivgradnu stanicu. Naime, zbog nezainteresovanosti strelaca od ove godine ugašena je i stanica u Temskoj, a Usav se u Pirotskoj opštini brani sada sa samo 6 aktivnih stanica. Mi smo razgovarali sa jednim od najaktivnijih strelaca protiv gradne zaštite, a pogledajte kako je tekao razgovor sa Draganom Ćirićem, strelcem iz Velikog Jovanovca. Sezona protivgradne zaštite u Srbiji tradicionalno počinje 15. aprila, uprkos tome što je baš tog dana proglašena vanredna situacija, tačnije vanredno stanje u zemlji zbog koronavirusa, i ove godine sezona je počela na vreme. Ali bez obzira na sve to, malo je izmenjen bio režim rada, pa kako se to radilo tokom vanrednog stanja? Pa mi na to vanredno stanje faktički nismo ni osetili, zato što nismo imali potrebe da idemo na stanice da bi dejstvovali. Međutim, to je bilo predviđeno tako da ako bude bilo potrebe za dejstvom, da sa radarskog centra Kamenički vist oni obaveste policijsku upravu u Pirotu i daju naša imena i prezimena. Mi to sa dokumentom, znači u slučaju da nas policija zaustavi, završavamo. Znači nije bilo potrebe, faktički nikakve promene nisu bile kod nas. Eto, nebo nad Pirotom bilo je mirno, bilo je vedro, nije bilo gradonosnih oblaka, ali to ne znači da ne može da se desi u narednom periodu, s obzirom da je maj promenljiv mesec što se tiče pre svega vremenskih prilika. Ono što ne raduje jeste da i ove godine imamo manji broj živih protivgradnih stanica u odnosu već na prošlu godinu. Nažalost, to je tako. Svake godine nas je sve manje. Nekada je bilo 22 protivgradne stanice na teritoriji opštine Pirot,
danas mogu da kažem sa žaljenjem, ostalo je nas 6, pitanje koliko će biti iduće godine, pošto je naknada, pričamo svake godine o tome, zaista smešna, 4000 dinara od 2005. kad smo počeli mi da radimo, do današnjeg dana 2020. jedan jedini dinar nije dodat. Ugašena je stanica u Temskoj, koje su sad to aktivne ostale, u kojim selima? Pa aktivne su ostale, znači ako krenemo odavde od Jovanovca, Činiglavci, Petrovac, Držina, Sopot i Suvodol. Mali Suvodol. To je to, da, to je to. Druge stanice su zatvorene, nema zainteresovanih koji će da rade za te pare. Protiv gradonosnih oblaka dejstuju po dva strelca, je li tako, po stanici? Pa tako bi trebalo da bude, mada neka praksa kod nas je da danju ide jedan, nema potrebe, uveče je već problem, pošto je mrak, tamo, ko što znate, nemamo struje, nemamo osvetljenja, mora neko da ide sa baterijom da se vidi, znači koordinate da se odrede, inače jedan strelac opslužuje stanicu. Izuzetno opasan posao, pretpostavljam da ste imali obuku i svake godine se to organizuje ovde kod nas? Pa obuka se ne organizuje svake godine, imamo neki seminar kad se upoznamo ko će raditi, kakva će naknada biti, neke osnovne tehničke stvari, znači ništa posebno. Struktura protivgradnih strelaca, tu mislim pre svega na godine starosti, je nažalost iz godinu u godini sve nekako nepovoljnije. Uglavnom su to, pa eto, osim vas koji pripadate toj nekoj srednjoj generaciji, ljudi starije generacije. Da, osim mene i supruge i kolege i njegove supruge iz Malog Suvodola, to su sve penzioneri, znači ljudi koji nemaju neke obaveze i onda jednostavno njima to dobro dođe, pošto se to daje u jednom delu, tamo negde na kraju sezone, dobiju 48.000, za njih su to neke pare, a kažem vam, nemaju obaveza. Dok mladi nisu zainteresovani, to je 24-časovna obaveza, znači subota, nedelja, praznik, kako god, od 15.4. do 15.10. A sad, što se tiče pre svega snabdevenosti protivgradnih stanica, po koliko raketa ste vi dobili, da li je to dovoljno za početak sezone? Sve to relativno, da li je dovoljno ili nije, zavisno kako će vreme da nas čeka. Bilo je situacije kad je oblak bio takav da i po 20 raketa imamo, bilo bi malo. A bilo je situacije kad smo maltene iste te rakete koje dobijemo na kraju sezone vratili. Kažem, sve to relativno, mada sad dobijamo više raketa po stanici jer je mnogo manje stanica. Pa onda dobijamo više rakete jer te iste rakete se raspodele na ove stanice koje rade. Koliko ste ove godine dobili? Ove godine smo dobili po 7 raketa. I to je za početak, da kažemo, dovoljno? To je za početak, da. Čim se ispali koja raketa, stiže dopuna, u roku od 2-3 dana nas dopunjavaju, znači čim se ispale rakete, dolaze nove. Koliko je bilo potrebno prošle godine da se odbrani ovo polje? Inače da kažemo da vi sada branite polje i sela Veliki i Mali Jovanovac, pa i Krupac. Tako je, i Krupac i ovaj deo prema Činiglavcima tamo, znači sav taj deo mi moramo da pokrivamo. Nekad smo dejstvovali i preko pruge i puta, međutim od kako je autoput napravljen, sad nam je dejstvo zabranjeno, tako da manji deo polja branimo sad u odnosu na neki pre 7, 8 ili 10 godina. Koliko je dobro imati žive protivgradne stanice u selu? Koliko to može da odbrani rod? Kakva su vaše iskustva s obzirom da se dugo godina bavite ovim poslom? Pa kako da nije važno, i te kako jeste važno, što više stanica dejstvuje, sve je veća mogućnost da se oblak razbije ili makar ublaži šteta koja se pravi. Ja pamtim moje vatreno krštenje 2005. kad smo krenuli, to mi je bilo prvo dejstvo, znači dejstvovali su sve stanice. Onda su sve stanice radile, znači gore Prisijane radi, ovde Sukovo, Krupac, Bazovik, ne mogu više da se setim koje sve radio, svi smo dejstvovali, opet je šteta bila. Ali ono je bio oblak koji ja u životu nisam zapamtio. Znači da nismo dejstvovali ne bi ništa ostalo, ovako je opet barem nešto prošlo. U Srbiji je otvorena i prva automatska protivgradna stanica, nalazi se u zapadnoj Srbiji. Šta mislite o tome, koliko je poželjno da eto i možda Pirot dobije jednu ovakvu stanicu? Pa ja sumnjam da će Pirot u neko dogledno vreme dobiti takvu stanicu, jer zapadna Srbija je voćarski kraj,
stvarno se masovno ljudi bave time, dok ovdje prvo nadležni nisu nešto mnogo zainteresovani. Kao što znate, kod nas lokalna samouprava nikakvu naknadu ne daje strelcima, za razliku od svih drugih opština. Da ne kažem sad Dimitrovgrad, koji je mnogo manja opština, mnogo financijski slabija, Bela Palanka, Svrljig, Soko Banja, svi oni dotiraju strelce, kod nas nema. Tako da ja ne vjerujem da će to biti, bar ne u narednih 10-15 godina. Ali svakako bi bilo dobro, možda bi se i proizvođači odlučili za proširenje proizvodnje, pa čak i za početak neke nove. Kako da ne, veća bi bila sigurnost. Znači, vi... Ovo je plodno polje. Tako je, itekako plodno polje. Pogotovo što se tiče ovdje za nas, za povrtarstvo, znači podneblje, da ne kažem prva liga, nešto slično kao što je tamo Leskovačka kotlina, Moravski deo. Međutim, mnogo je manje interesovanje ovdje kod nas da se ljudi time bave. Inače, plodno polje jeste i tekako. Kada govorimo sada i o zaštiti povrtarske proizvodnje, svakako treba pomenuti i osiguranje proizvodnje. Da li se sada proizvođači odlučuju i za tu neku meru? Pa vrlo slabo, to o tome pričamo svake godine, znači možda sam više dosadan. Osigurati useve sada je zaista itekako ekonomski isplativo. Pošto vam država vraća nekih 40%, ne 30% vraća država, 60% vraća lokalna samouprava, vi sa 10% znači platite osiguranje, ne mogu da kažem mirno spavate, ne do Bog da dođe do toga da bude grada i takvi stvari, ali opet je drugačije, opet ste na neki način osigurani. Ja svake godine radim osiguranje, pošto se bavim povrtarstvom, znate i sami, i na otvorenom i u zaštićenom prostoru, tako da osiguram svake godine. Minimalna je ta cena koju platim, zaista. Važne informacije pripremili smo danas i za pirotske osnovce, srednjoškolce, ali i studente. O tome do kada će trajati online nastava, kako će se sprovoditi mala i velika matura, da li će se učenici vraćati u školske klupe, ali i o tome da li se sprovode sve one potrebne preventivne mere u objektima predškolske ustanove Čikajova Zmaj, koji su počeli sa radom od ovog ponedeljka. Razgovarali smo sa Dušanom Spasićem, prosvetnim inspektorom. Evo, od ponedeljka su počeli da rade vrtići u Srbiji i vrtići u Pirotu rade. Vi već treći dan imate kontrolu. Kako za sada sve funkcioniše i koliko dece je krenulo u naše vrtiće? Jeste kontrola koja obuhvata sve objekte koje ima naša predškolska ustanova, kao i školu Sveti Sava, koja također ima celodnevni boravak dece. U ova prethodna dva dana primetno je da još uvek nisu sva deca koja se prijavila, a prijavljeno je 176 deteta za polazak sadašnji u predškolsku ustanovu, da je taj broj mnogo manji i da je u ponedeljak recimo bilo možda 30-35 učenika, to jest dece, da je juče bilo malo više, danas ćemo vidjeti kakva je situacija, ali evidentno da postoje nekoliko razloga. Prvo, što roditelji nisu prikupili još uvijek potrebnu dokumentaciju. Drugo, evidentno vlada strah još uvijek kod svih nas i s obzirom na ponašanje koje imamo i ovih dana. I treći deo je što roditelji koji su iskoristili mogućnost korištenja godišnjeg odmora i u ovom periodu za sada ne vode decu. Nadam se da ćemo sljedeće nedelje imati veći broj dece u našim objektima. Objekti su dezinfikovani, očišćeni, higijena je na nivou. Sva pravila koja su naložena od strane ministarstva instrukcije se poštuju. Tako da mi za sada imamo sve, još uvijek preduslove da možemo da određeni broj dece prihvatimo u naše objekte. Škole ne rade i sada je već izvesno da do septembra se neće ni otvarati, ipak bit će polaganje male, velike matura, đaci će imati priliku i da poprave svoje ocene. Kalendar postoji, sada od svake škole zavisi na koji način će se to organizovati. Škole su već dobile uputstva. Kako će? Ono što znamo to je da se neće vraćati klasično u školske klupe, znači školska godina biće završena
sa ovim mesecom, tako da su škole već dobile uputstva šta od sledećeg meseca, ko će imati pravo, tu će biti znači maturanti srednjih škola koji će imati mogućnost da polažu maturu. Što se tiče ostalih, napravit će se raspored i mogućnost dece koja nisu zadovoljna svojim ocenama da poprave ocenu iz pojedinih predmeta. I ovde bih samo dodao da postoji veliki strah kako će biti zaključene ocene. Moram da uzmem ono što će biti baza, a to je da je skoro 70% nastave u ovoj školskoj godini bio završen. Da u konačnu ocenu ulaze sve ocene u toku školske godine. Tako da mi 70% već formirane ocene imamo. Škole su dobile pre svega ne samo nastavnici, već i razredne starešine, direktori, psiholozi, pedagozi, s obzirom na sve što se dešava, da dobili su uputstvo oko dobijanja, to jest formiranja ovih ocena u vreme vanrednog stanja i ovih vanrednih mera. To uputstvo je na neki način, da kažem, fleksibilno. Ne znači poklanjanje ocena, ali podrazumeva neke kriterijume koji bi otprilike trebali da idu na ruku učenika, ali opet napominjem, i onaj ko je nezadovoljan, neće biti poklanjena ocena, ali onaj ko je nezadovoljan, ovog puta bez ikakvog izuzetka biće omogućeno da popravi ocenu koju je imao, da tako kažem, na kraju maja meseca. Sve će to biti organizovano uz mere predostrožnosti, pretpostavljam da će škole biti dezinfikovane i sve biti spremno kad đaci počnu da dolaze. Tako je, oni su dobili uputstvo i biće napravljen raspored. Tako da će, ja samo se nadam da neće biti puno dece koja će se javiti. Drugo, učenici od prvog do četvrtog razreda, ta deca neće imati potrebe ni da dođu u školu. Oni će eventualno zakazivanje za popravljanje ocena ili odgovaranje, da tako kažem, već dogovoriti sa svojim učiteljem. Tako da svaka mogućnost izbjegavanja i bilo kakvog rizika dolazi u školu će biti eliminisana za one učenike koji normalno nemaju ni potrebe da dođu. Tako da se nadam da neće to biti veliki broj učenika i u toku celog dana, kada to već bude određeno, koji će to dani biti zavisno od škole, učenici će moći da dolaze da eventualno poprave svoje ocene za koje, eto tako da kažem, nisu zadovoljni. Moraće da se polaže mala i velika matura, ovog puta malo izmenjeno nego ranije. Pa dobro, procedura bodovanja je isto kao što je bilo i prethodne godine. Najavljeno je da će test biti malo drugačiji, ali ja u to već, to je već stručnost nekih drugih ljudi. Ono što mi još uvek moramo da vidimo kakva će biti situacija, jer evidentno u svim gradovima nije ista. U pojedinim gradovima ima i porodica gde ima zaraženi, gde će sve, ali sve će to biti već dogovoreno, bit će kriterijumi koji će biti potpuno prilagođeni ovoj situaciji, a ono što je bitno, ako se bude polagalo, jer sam video da neki sindikati prosvetni se zalažu da to ne bude, ja po statistici našoj što se tiče Pirota i Pirotskog okruga moram da kažem da završni ispit našoj deci ide u prilog, zato što oni po tradiciji odrade taj završni ispit bolje u odnosu na neke druge škole iz okruženja našeg. Tako da i učenici koji su vrlo dobri odrade tako završni ispit da na kraju godine u zbiru bodova imaju više poena nego što su recimo u startu po uspehu imali neki drugi učenici. Što se tiče bezbednosti, evo mi smo i u ovoj školi, možete da vidite, znači škola koja ima preko 120 učenika u osmom razredu ima mogućnost četiri bukvalno ulaza i polaganje sa propisanom distancom. Znači, svaka od pirotskih škola ima mogućnost da na nekoliko mesta organizuje da učenici ulaze normalno. Bilo bi sve pripremljeno, svako bi znao gde ulazi, znači, deca bi se podelila u grupe, distanca bi bila onakva, čak i veća nego što treba. U učionicama ne bi bilo više od 6, recimo, ili 5-6 učenika,
Tako da ako dođe, a mislim i da će doći do polaganja završnog ispita ili male mature za upis u srednje škole, mislim da neće biti nikakvih problema. Samo da nam epidemiološka situacija bude onako kako treba i mislim da ćemo sve to završiti bez ikakvih problema. Što se tiče upisa đaka prvaka, koliko je planirano ove godine da budu upisani deca? Što se tiče upisa prvaka, mi tu imamo opet situaciju kakva je prilagođena ovim i vanrednim merama i uopšte vanrednom stanju kakav je bio. Znači, roditelji su online prijavljivali ili telefonom svoje, znači svoje interesovanje. Svaka škola prilagodit će i mogućnost naknadnog testiranja. Čak će, pretpostavljam, biti i ublaženo skupljanje papirologije, tako da će to biti produženo, bit će neki načini koji će olakšati roditeljima. Ja mislim da se ovih dana završavaju i lekarski pregledi što se tiče dece koja treba da pođu u školu, tako da ćemo mi do početka septembra taj formalni deo završiti. Ono što je bitno, treba reći da mi trenutno imamo 429 deteta koja su pohađala pripremni predškolski program, 424 u predškolskoj ustanovi našoj, 5 u školi Mladost. Tako da 429 učenika je neki orijentacioni broj za upis u prvi razred. Prošle godine smo imali 430, to je s ove godine imamo 431 prvaka. Četvrti razred završava 421 učenik. To vam govorim zbog toga što će učitelji koji završavaju sad sa četvrtim vratiti se da uzmu prvi. Tako da mislim da ovde jedino problema može biti u seoskim sredinama gde je veoma mala zainteresovan za upis, tako da je tu moguće nekih većih problema što se toga tiče i tehnoloških viškova ne bi trebali da imamo. Što se tiče polaganja male mature, to je zbroja osmaka naših, on je trenutno 442, što je otprilike za nešto malo više od 50 manje nego prošle godine. I ako budu ostali oni kriterijumi od prošle godine i broja mesta i broja smerova kao što se predlaže da se ništa ne menja, i opet će to biti mogućnost viša da se izabere, to je da se svi upišu tamo gde žele, a ja se nadam samo da ćemo mi, bez obzira na 50 učenika manje nego prošle godine, uspeti da upišemo maksimalan broj odeljenja koje ćemo dobiti. Bilo je ovo sve, poštovani gledalci, što smo vam pripremili za ovo treće ovo nedeljnje izdanje emisije Boje grada. Neka osmeh bude na vašem licu jer ćemo danas uživati u pravom letnjem danu. Sunčano i veoma toplo, u Pirotu do 30 stepeni. Zdravi bili, ostanite odgovorni.